Zima je definitivno period koji je dobro iskoristiti za negu kože voćnim kiselinama. Najpoznatija od svih je definitivno glikolna kiselina i negde je opšte poznato da je ona odlična za masnu kožu, proširene pore, neujednačen ten i sitne flekice. Međutim, često zaboravljamo da je ona odlična i za suvu kožu jer poboljšava hidrataciju, pogotovo ako se nalazi u dobroj podlozi. Jedan od najboljih preparata sa glikolnom kiselinom koji sam ja našao na našem tržištu je definitivno Drunk Elephantov Glycolic Night Serum koji pored glikolne sadrži 1% salicilne. Već nakon prve upotrebe ćete primetiti da je koža deluje ujednačenije, da je ten lepši, a da koža izgleda dosta hidriranije i da ima neki zdravi sjaj. Ukoliko je ovaj serum van vašeg budžeta, probajte serume sa mlečnom kiselinom od The Ordinarya, koji ima serume sa 5 i 10% mlečne kiseline u kombinaciji sa hialuronom. Jako lepi serumi, odlično deluju na kožu i povoljni su. Ukoliko je vaša koža jako osetljiva i ne toleriše ni glikolnu ni mlečnu kiselinu, probajte polihidroksikiseline. To su najblaže kiseline koje odlično toleriše čak i jako osetljiva koža. Preparat koji bih izdvojio sa polihidroksikiselinama kod nas je Neostratin Bionic Serum. I ne zaboravite, serume, odnosno preparate sa kiselinama koristite 2 do 3 puta nedeljno. Na taj način ćete ostvariti sve benefite. Ukoliko ih koristite svakodnevno, napravit ćete preveliku iritaciju.